Pao sam, mama. Siđi po mene, a tamo, kad počeo crteni. Dobar dan, devojko, nemo da niš da prosim, ne prosi, doš sam da te pitam, možda kupiš ručni rad? Nećeš, a di ti je mama? Nije tu, odak si ti? Iz Niša, komšika, ja sam iz Zajčara. Kako lepo izgledaš, koliko imaš godina? 20! Izgledaš ko da imaš 15 i kad budeš imala 30 da izgledaš ko da imaš 20. Nego da ti kažem nešto, ovaj momak što s njim, mnogo te voli. Nimaš momka? Ima jedan što misli na tebi. Šta baba sve zna? Pusti me, skuvaj mi kafu da ti pogledam. Žuriš? Dobro, dobro. Ništa, ajde. Zdravo, ajde. Jeco, bila sam na VMA. Sad čekam bedžu. Imam anginu klitorisa. Tu možda stanujete kod nas. Ovdje je ova sudopera. Ovdje je kupatilo. Života kad dođe, to će sve da popravi. Tako, aj zdravo. Hvala ti Bože što si me spojio sa Miroljubom. Hvala ti Bože što imam ovakvu dečicu. Hvala ti Bože što ću sada da pevam i hvala ti Bože što ovako izgledam, za razliku od mojih koleginica. Srećo, ja tebe znam. Ti imaš brata, Mila, jeste, da? Vi ste skupovnika, jel da? Divna ste vi deca. Mila, jel znaš ovu gospođa Veru s prvog sprata? Pa kako ne znaš, gospođa Milče, ja smo od nje kupile mačke. Pa ove s prvog. Umrla jutros! Marko Milenković i pisao sam glumu tu u prvoj godini. Međutim, nešto mi se nije svidjelo i onda sam napustio. Što se tiče ove psihodrame, tu sam jednaka, recimo, Kruška, Življakuša. Časni skupe, okupili smo se ovdje povodom obljetnice osnutka prvoga hrvatskog ratnog brodogradilišta. Ovom prigodom htio bih se zahvaliti hrvatskim brodograditeljima koji su vrijedno radili tijekom godine. Ratni brode, što prvi silaziš sa navoza, svečano ti dajem ime kralja Petra Krešimira IV. Što ono pućanstvo, hvala lijepa. Ja, Bojane, upropasti mi dete, upropasti mi Sandru, znaš? Pa šta, pa bre selo došlo, pa odečeci ovoliki, reko Sandra, sine, majkin, majka tebe jedno ima sine, batali sve. Batali glumu, batali muzičku, u školu mora da ideš, to ti je obavezno. Kaže ne, sede, pojede nešto, pogleda seriju i ode ovamo. Pa reko šta vam to rade tamo, navukli se ko na iglu. U muzičku. Pa ne, znaš šta, ja kažem Sandra idi sine u gimnaziju. Pa ja sam išla u gimnaziju. U gimnaziju su išla samo gospodska deca. Kaže, ne majka, neću. Pa reko, pa ja po kuhinji, perem sudove ovamo, oni se izležavaju tamo, Ivica i Sandra rešavaju krštenje reči. Ivica kaže, kako se kaže zajedno na latinskom. Ovo malo ne zna, ja vamo i sudopere vičem tera. Kaže, jo pička ti materine kako znaš. Pa reko, Sandra, sine, jebo ga otac, pa idi u gimnaziju. Kaže, ne, pljunuti otac. Neposredno pred ovaj
intervju vi ste me pitali da odgovaram na neka intimna pitanja. Znate, ja to ne mogu. Ja vama verujem i ja se nadam da ćete vi sve verodostojno preneti ono što ću ja sada vama kazati. Znate, ja sam Jugoslovenka i meni je strašno žao što se stara Jugoslavija raspala, jer ja sam volela sve narode i narodnosti u našoj zemlji, i Slovence, i Hrvate, i Makedonce. Ja prosto ne mogu da poverujem u to što prenose neki strani mediji, da srpski vojnici masakriraju sirote Albance. Molim vas. Ja jesam bila politički novinar i ja jesam imala kolumnu Ninu, međutim to više nije in. I ne samo zbog toga što je to out. Kada sam ja napisala Suze su okej, i kada sam ja videla, mislim svojim očima, kada sam videla publiku koja plače, mislim, razumeš? Kapiraš što hoću ti kažem, shvataš, to je takav feeling. A sad ja tebi da kažem nešto, Fiko, što je mnogo važnije. Nama treba antena, Fiko, nama treba antena, čovječe, ja sam kupio televizor u boji, nama treba antena, nama treba komunikacija sa svijetom, razumeš? Pa nemoj me bolan zavrta 10 godina, ti meni zavrtiš, kupit ćemo antenu, pa kupi tu antenu, jedan. Aj, gotovo, zataraju se, do kraja. Nastavljamo emisiju Vesti. Juče je u Novom Sadu pred nešto više od 5000 građana svečano otvoren i pušten u rad most Boško Perošević. I ovaj most je izgrađen nekoliko dana pre roka, a pored ostalih otvaranju je prisustvovao i predsjednik Savezne Republike Jugoslavije Slobodan Milošević. Slede ostale informacije. Marija Mikić je, znači, ne di Bože, debela nikakva, daje lepa, daje pametna, daje nešto, ne. I ona se bavlja zvojena, a on izgleda boli glava. Bukvalno ništa mu ne fali, ali ništa mu ne fali. Jebi ga. Ona uvijek ima na frajera, ona ima priču. Jebi ga. Okej, idemo, ajde. Dobrodošli još jedno izdanje emisije Sit. Ako želite da se lepo provedete, ne znate gde da odete, mi vam predlažemo da odete na kolokvijum druge godine glume profesore... Stanje. Ček. Kako se zove čovjek? Jovica Pavić. Okej, idemo. Dobrodošli još jedno izdanje emisije Sit. Ako želite da se lepo provedete, ne znate gde da odete, mi vam predlažemo da odete na kolokvijum druge godine glume profesora Jovice Pavić. Sigurno ćete se lepo provesti. Naša ekipa će naravno biti tamo, a vi ćete sutra dobiti opširni izveštaj. Ko je sve tamo bio, kakva je atmosfera bila i šta da naravno sami studenti misle o tome. Hvala na pažnji, prijatno! Skloni mi se malo da vidim ko je to tamo. Marija i Jelena zajedno na istom mestu. Pa nešto mi je trulo u državi Danskoj. Jelena, ti znaš da sam ja logoped gore u školi. Ti znaš da ja uvek znam kad ti ne dođeš i zašto ne dođeš. Pa imam, znate šta, ja sam pjevala, neću reći kome posao tamo da pjeva, moj kolegin Siki.
Ja sam tako krenula da na otvaranje tog motela, međutim ja ti dođem tamo, vidim nigde motela nema, vidim samo kamen temeljac. Ja, gdje ću pjevat ljudi? Ništa, ja ti to tako krenem, izađem s mojim Charliem ekipom, muzičarima, izađem i kaže ljudi, ja ne mrem pijat vam ovdje. Kažu, Bog mi nadoćeš, kad izvadiše pištolja, ja se počela trijesati, ja ne moram ispričat kako je to bilo. Ja ti uzmem, opalim šamar onom što drži pištolj, 2 minute vječno su bile. Dobar dan, deco sete. Došla sam da vam kažem. Latinski se ne buba na pamet. Vidjet ćete da se latinski ne sastoji samo iz deklinacije i konjugacija, ne. Ima tu nekih zanimljivih stvari. Kao što su sentence. Ili ona pesma. Tako je. To ćemo raditi sljedećeg časa. A sada deco župi. Odlično, imamo vremena. Slađana, odavno se nismo čule, izvoli. Ne može, izađi, imaš ovu tablu ovde, imaš ovu ovde, da budeš bliže meni. Izvoli, Slađana. Miljo, pročitati da spremi zadatak iz zbirke za Slađanu. Ivana, ili nešto nije u redu? Nema problema. Ova tabla je tvoja, ti moraš da budeš bliže meni, ali ti voliš hemiju, jel tako? Nema problema. Slađana, radi. Bogo, Miljo, zašto vičeš? Čim njihve završe, odmah izradiš ti. Ili u redu? Nema problema. Vidimo. Laju, obrišala ide od tabla da ima Slađana gde da radi. Reakcija visoke peći. Šta je bilo, Slađana? Ne možeš. Da si to napisala? Jesi to koristila neku širu literaturu? Ili užu? Užu. Idi na mesto, Slađana. Jedinica. To je bezobrazno s tvoje strane. Da vidimo šta je uradila Ivana. Odlično, pa Ivana je divna. Idi na mesto, Ivana. Bogomile, pa zašto ne izlaziš? Obe table su slobodne. Hajde brzo. I baš je sada morala da zvoni. Slušaj me, sljedeći put kad dođem da me čekaš na tabli, u red? Nema problema. Doviđajte, deca. Good morning. Sit down, please. Well. How are you this morning? Okay. Who is that? Milan? Dončić? Jana? Stojković? Okay. Marina, please. O! Kakav gol, dete! Pa gol je na stadionu!
Vidim ja, Kimerion nisi ni pipnula. Okej, o, sunčica! Jel to svinjokonj u gornjoj lokošnici pa si se malo podgojila? Okej, Saša, kao uvijek na svom mestu. I, o, gde Maja? Gde Maja? U amonijaku, puši! Pušit ćete ga vi meni sutra ispred tabla! Okej. Goodbye! Ja verujem da svi vi vrlo dobro znate s kim imate posla. Ali smatram da je moja dužnost da vam se i lično predstavim. Ja sam doktor profesor Vladimir Nocić. Završio sam pivarstvo na Heidelberškom univerzitetu u Schwarzwaldu. Diplomirao na temu Die Wurzeln of das Bierbräu ili u slobodnom prevodu Koreni pivarstva. Napisao sam 4 knjige i nosilac sam mnogobrojnih priznanja i nagrada. A vama ću predavati prehrambenu tehnologiju. Pošto je ovo prvi čas, toliko za danas. Dobar dan, sedi. Danas ću da radimo blok formu, to će se radimo. Da, Živote, pa predstavi da ti se svojice vreme kad ja pa nismo ti koji ceo tak mi pa čase. Ajde vidim koji ima ti godine. Ajde, nemoj ti vidjela plus, dobro formu mila, živimo vama. Bomo stavljeni smo jadan vidim plus, dobro Dajte pribor, ovo je već smrti, već sad mi ne nosite pribor, pa mi idete jaci. No pa ti smaješ, izlazi na moje. Miloše, ne znam čak kako služe se. Dobro, ajde, sljedeći sad blok formu, pa ćemo onda trafiku. Dobro, zvonilo, ajde, idemo. Nebo bolje! Dobro, da vidimo ko su lideri. Nebo bolje! Žvaćeš? Izbaci! Izbaci! Dobro. Da vidimo šta si mi rekao prošli čas da se uvrati za danas. Sedi, dosta, prekidi. Ivice, pogrešio si učionicu 2 doli niže vishodnog pjerne. Prekini. Ja sam Zorica Radivojević, za neko ime ne znaju, razredni starešina, ima i taki. Vanredni razredni čas, Bog izostanci. Šta je ovo, Tutulić Jovana Deje? To da bomo šta će ono u školu, nije ono u školu, bože sve što. Da vidimo dalje, Arsić Marija, 315 neregulisanih izostanaka. 315! Šta je ovo, Gašić Marija, ona tu bolje da nije, gledam je dole kroz hodnike, skače, džipa, po gelenderima kod dopingovana. Deco, još jedna stvar. Mene je profesor Adam iz interne medicine sreo i rekao ovako. Zorice, tvoje babice su najgore. One ne znaju kako se dezinfikuje ubodno mesto. 3. ste godina. Smo rekli, to treba svi da znate, smo rekli kako se uzima tupfer, da se natopi, pa se stavi između vaj ovaj prst, pa se uzme drugi pa se stavi između vaj ovaj. Jer ovamo ne može, nema deo ovamo. Znači uzme se tupfer natopljen, pa se dođe do ubodno mesto, pa se uzme tupfer, pa se ide ovamo, gledajmo ovamo, od dozdolina na dozgori, nikako od nadozgorina na dozdoli. Ajde bre, 3. ste godina. Deco. I znate da sam ja vaša druga majka, vi imate ovu kući pa mene ovdje. Ajde, deco, da se dogovorimo da, eto, od sutra recimo, da budemo fini, dobri, da redovno dolazimo, da učimo, Deco, učinite vašoj razredni Zorici da se zove 20 godina. Koliko radim ovdje, osetim bar jednom kao član kolektiva. Jel hoćete, deco? Jesmo se dogovorili? Ajde, deco.
nisam otišao. Ali dobro, sad će da zanim sljedeći čas. Kaži mi koji je na času. Dobro, još neko, odlično. Slušajte me vamo. Sljedeći čas im radimo kod Nikole. To su misli antibiotici koje stavljaju na ovu vrstu, a oni se primljuju tamo gde zakažu ovi, jel jasno? Odlično. Dobro, pošto imamo vremena formulu da ima da odnademo. Ajde, dečko iz poslednje klupe. Izađi, napiši mi formulu cefalosporina C. Ajde, to deco mora svi da znate, da vidimo. Odlično. Šta imaš nešto iz hemije? 5, dobro, ide na mesto, samo tako nastavi. Ti devojko, ajde izađi. Napiši formulu penicilina. Deco mora svi da znate, to je mnogo važno. Da vidimo. Ništa ne valja, devojko. Šta imaš ti iz hemije? 3, šta ću upisuješ ti? Farmaciju, nemoj da pomišljaš, jel jasno? Odlično. Dobro, dajte slušajte mi vamo. Sve čas radimo klofenikole. A sad da vam kažem jednu stvar. Nemoj samo da gledate tu knjigu, moram malo i da radite nešto drugo. Radite nešto drugo, da imamo vi momci. Šta? Fudbal, odlično. Ti devojko, folklor, odlično, to je mnogo lepo. To se putuje. Dajte, slušajte me vamo. Slušajte me vamo, deco. Nemoj vi slušajte vamo, nemoj u školu. Da vidimo ko će da studira, ajde diži ruke. Dobro, odlično. A ti devojko što studiraš? Pametno, znate zašto? Dok vi studirate, onima sam da, ima 2 dece, nikad vi možete vratiti 2 pare što dali na studije. A slušajte me, čovjek uvijek teže nekog znanja, nekog kvalitetu. Idite vi da studirajte i slušajte, nemoj se smijavati ovi prilici što mlate pare. Ništa to, deco, kvalitet uvijek izbija, uvijek izađe na površinu, je li jasno? Odlično, dobro, sve čas radimo klofenikole pa se vidimo, izvidite što je. Neću da vas pitam kad sam prošli čas, htjela li niste teći. Neću ja sam imala sam izložbu, mnogo je lepo prošla, pa ja sam skupljala kao neke cvetiće, listiće, to sam sušila, bagdali sam skupljala, pa sam napravila neki mozaik, pa sam napravila neku kompostinu, to nešto gori. Ja sam, i moja Milica mi iznervirala, tražim da kupim natavke, rekao neću da ti kupim Šta, ti si ovdje prošao ko meni da se vratiš na mjesto, pa ćeš kod direktora, slično ću da bodem. Ajde, slično, doviđenja. Doviđenja. Kaži mi kad su reklame, ja baš. Idemo, može. Dobro večer, dragi gledalci. Pratite još jedno izdanje emisije Pretres. Naš včerašnji gost je inspektor odeljenja za istraživanje i posmatranje ponašanja penzionera. Gospođa Valerija Kovac. Dobro večer. Reći ćete nam, Valerija, šta se to događa sa penzionerima? Pa vidite, Ako kraće nekog preko. izvinite, pošto sam ja prvi put na televiziji, znate, ako biste mogu Valerija, šta se to događa sa penzionerima? Pa vidite ovako, penzioneri, kao što je poznato u našoj zemlji i u inostranstvu, ali u našoj zemlji prevashodno, nemaju dovoljno sredstava za život, razumete? Pa su oni prinuđeni da na neki drugi, možda čak i ilegalni način, se snalaze. Koji način? Pa evo, naša organizacija koja je, znači Organizacija za istraživanje ponašanja penzionera, je otkrila manju grupu penzionera koja krade kao koks, ni kava, razumete? A zašto penzioneri kradu koks? Penzioneri kradu koksini kabel zato što je koksini kabel, kao što je poznato, bogat visokim procentom bakra. A taj bakar je u nekim zemljama u inostranstvu pod deficitom, samim tim skupo se plaća. Pa naši penzioneri ovdje kradu koksini kabel, pa ga prevedu u inostranstvo. A da li imate neki dokaz? Imam dokaz, vidite, naša organizacija da ovo ne bi bila bajka za decu ili bilo kakva drugačija priča. Naša organizacija je napravila neku vrstu, kako bih rekla, knjižice na koje je sve fotografski argumentovano i dokumentovano. Vidite ovdje na strani 67, slika 2 dole levo desno. Je manja grupa penzionera koja je koksini kabel, opširnije strane 47, slika 3. I da li ćete predvidjeti
mene niste dobro razumeli, vidite, mi nismo pravosuđe, niti koja druga organizacija koja je kompetentna da izriče bilo kakve kazne, razumete? Mi smo tu samo da posmatramo penzionere i da vidimo u kojim sferama njihovog života njima slabo ide, da im mi pomognemo, da kažemo ljudima koji su kompetentni. Da, štete su, vidite, velike, kao što... Ko će odgovarati, recite meni za taj zločin? Da li vi znate ko će odgovarati? Da ili ne? Ne. Hvala. Hvala, gospođo. Hvala i vama, dragi gledalci. Pratili ste još jednu izdanje emisiju Pretres. To je gotovo. Dobro večer, dragi gledalci. Vi ste upravo u ovom trenutku, u ovom času, na kanalu Televizije Plus u emisiji Jezgru. Kao što znate, mi se uvek trudimo da prodremo u suštinu, u bit nečega što jeste to što jeste. Tako će biti i večeras. Mi večeras imam gosta koga ćemo nešto kasnije predstaviti, a kao što znate, kompleksnost je naša jača strana samo onda kada ste vi sa nama. Naš večerašnji gost, gospodin Srđan Milivojević, aktivista Narodnog pokreta otpora iz Kruševca. Dobro večer. Dobrodošli. Hvala. Moje prvo pitanje za večeras je možda s jedne strane jednosmerno, možda zvuči jednostavno, ali mene zapravo interesuje. Ko je autor vašeg zaštitnog znaka pesnice, zaštitnog znaka Narodnog pokreta otpora? Ko je osmislio, dizajnirao, krenuo u sve to vrlo pronicljivo i konsignifikovano, rekao bi se. Ko je autor? Jedan od aktivista dizajne Duda seo je i da bi on tu impresionirao jednu devojku koja mu se sviđa, on je oko pola sata napravio istu pesnicu. I ja tu uvek pričam kad bi policijski inspektori koji su na satima slušavali zajedno to nešto je napravio naš prijatelj Duda, ne da osvacili jednu devojku koja nam nikad ne bi verovali. Jel mogu da kažem da su žene definitivno krive za sve jači pol, nežni pol, suptilniji pol i rođe u svakoj čorbi? Dakle, žene. Da, može se kaže da su žene krive za sve, baš kao što je Milu Vasis kriv za emisiju koju je dao pečati teme. I ja moram da kažem da mi jako dobro što sam gost televiziji Plus, koja je jedna neka televizija koja nam je usupila svoju minutažu, vezano naše vezane spotove. Hvala. Hvala na ovim divnim pohvalama. Srđane, mene zapravo interesuje. Šta je u tvojoj odluci bilo presudno da pristupiš Narodnom pokretu otpora? Znači, razloga je sigurno bilo mnogo, ali šta je bilo, tako da kažem, ona inicijalna kapisla da ti pristupiš Narodnom pokretu otpora? Šta je prelilo tako celu tvoj proces? Šta je? Pa zato šta, ta neka inicijalna kapisla meni nije dogodilo, znate, ja sam otkada 1987. godine, pojao sam Drana Miloševića, kada je on iskoristio onaj nacionalno politički talaz dosta vlast, kada se pesuje kao onaj zide zaštiti nacionalno politički interesa Srbije. A sve mu posto čovjeka koja ne zanima vlast i moć. Meni nije bio pravo to što sam upao pesao kao nacionalista, potom kao komunista, bio bez okista Srpskom akademiju nauka i umetnosti, sad sam kao nacionalno crno. A potom ide diplomatska zbivanja pre nekih 10 godina. Kako si ti reagovao na diplomatska zbivanja? U naletu, u naboju, najpozitivne energije, ti si tada bio student. Da, jesam. Beogradskog univerziteta, dakle, 9. mart. Pa, znate kako, ja sam u diplomatskoj zbivanja veoma aktivno učestvovao. A meni je bilo jako krivo što je ogromna većina mojih prijatelja bila jako politički indolenta. One manji broj koji predvide u kako će nas katastrofu ufajiti se boja nožni, da je svi bi sad išao promašen ako čovjek ideologije otišao put Kanada za Australiju. Mislim, ja mogu prijatelja tamo. Ja mogu da prste ruke izme svoje prijatelja ovdje. Meni je bilo jako krivo, ja sam moj prijatelj sad danas ne može predaje meni se fakultetu u Beogradu. To mene na Yale. I meni to bilo sve mogu neki jako odlaze neduži ljudi. Odlaze dva moja brata su otišao, odlaze moj komšija majko, ostane brat Minja. A potom je izborna krađa 96. godine, znači pre nekih 6 godina. Kako reaguješ na tu izbornu krađu? Krađu milenijuma, krađu decenije ili krađu veka? Da li po tebi bila ta? Pa znate šta, ja sam tu krađu veoma teško doživio. Ja sam tu krađu veoma teško doživio. I ja sam u stvari video kako naša policija, tada kad imaju prilika, ona nije završila posao. Ja sam nešao da politički angažman, sam sam kako taže bi žel demokratski sud. Bio sam došla da se meni kandidat kada završila posao, da bi bio tako je sad. A ubrzo zakon počinje i rat, desetine hiljada mladih, nedužnih ljudi odlazi u besmisleni rat, nemaština, beda, glad. Svi smo se našli u ponoru bez dna, bezdanu bez dna. Kako reaguješ na rat? Pa kako reagujem? Ja traje našli sam 100 godina. Sam Ana Mošović i htio da bude novi knez Zazar. Neko je tog besmažnika i neki ičinja postavljeno u srcu istu uđe kao novi knez Zazar. Iako se ne odnosu da bude i to koji knez Zazar, kako i sad knez Zazar. Kako hiljade srpskih vojnika vodi u rat. I ta bitka završena kao ono prije 6 godina. Cijelo malo razlikom. Krajić Marko opet nije otišao ovog puta koji se popavio Ferrari tamo negdje kod Soluna, od Švadenca, iz Kruševca i te vodi Zaske. Ja moram kažem da zahvalim majkama i bakama Kruševca koje su odigrale presudnu ulogu u branju sestiku našeg naroda. Hvala majkama i bakama. Hvala majkama i bakama. Narodni pokret otpor nema klasične članove, dakle, mene zapravo interesuje, mnogi su skeptici, da li Narodni pokret otpor može da funkcioniše bez zvaničnog vođe? Znači, postoje članovi, ali se ne izdvaja niko kao zvanični vođa. Da li može da funkcioniše bez vođe? Znaš, ja moram malo da emislimo taj pojam vođe. Danas svaka mesna zajednica, svaka predsjeći, svaka zabit nekom selu ima svoga vođu. Veoma sam Drana Miloševića mi zapamćila da evoluciji vođe produci podobna na svim nivoima. A šta mu u stvari vođa? Vođa bi trebao da bude čovek koji u svom kabinetu, u svom kabinetu, u svojoj kancelariji ima reči Stepe Stepanovića koji kažu: izdaje da sam podnik
nam šta je sam, moje se pokazati na dovoljstvo što tu postoji daha, da bi vođa za nas. U ostupani smo pioci kod toga vođa. Hoće sam to navodno bit će svi oni ljudi koji uče na svom političkom vođe meni svakog dana na pijaci, po apoteci, na fudbalskom terenu. U prezećima svojim. Dobro, sve sam se naježio. Poštovani gledalci, ako ste se naježili, to znači da su uspeli da prođemo u srž, u suštinu, u bit nečega što jeste. Dakle, jezgro. Hvala vam, budite sa nama i sledeća petka. Prijatno. Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Biseri duše. Ja sam Milorad Kuzmanović, moj i vaš večerašnji gost, Dragan Stanković iz Ćuprije, sin Jacka Nicholsona. Dragane, dobro večer, dobrodošli u emisiju Biseri duše. Kako se osjećate? Odlično. Izvolite, Malo je sedite. toplo ovdje, ali dobro. Odlično, sedite Dragane. Dragane, odmah se nameće jedno pitanje. Zašto nije Dragan Nicholson? Pa evo, da dam jedan logičan odgovor, jel tako? Pa pred svega Jackie Nicholson, to jest moj čale, pre nego da ode u Ameriku i da postane zvezda, jel tako, on je imao ime Zoran Stanković. Zoran Stanković! Da. I on je posle rata otišao u Ameriku tamo i kasnije postao da. Dragane, interesuje me, kako si saznao da ti je otac Jack? Pa kako sam saznao ovako, moja keva umrla otprilike pre godinu dana i ona je mene pozvala na samrti i rekla mi: slušaj sine, ja hoću nešto tebi da kažem, kaže, hoću da ti kažem da ti nisi siroče, da si imao ćaleta, da je tvoj ćale te i te godine otišao u inostranstvo, ostavio je meni kevu, da ja nisam siroče i tamo... Dragane, ali interesuje me konkretni dokazi. Ti si meni nešto pričao pre emisije, pa ako možeš da kažeš. Da, kako, ja sam poneo, evo ima tu fotografija, sve dokazi, njegova krštenica, sve može da se vidi, evo publika može da pogleda, može krštenica, sve može da se vidi, jel tako? Da. Krštenica, sve se vidi. Da, ti si meni pričao da postoje neki ožiljci, neki mali prsti, nešto. Da, postoje ovako. U ovom filmu, kako se zove, jaganci, nešto, kad... Led iznad kukavičeg gnezda. Da, u tom filmu ovi šminkeri nisu uspeli njemu da prikriju tu taj ožiljak koji on nosi, znači o kojem mi je pričala moja keva, tu i oni nisu uspeli da prikriju, ja sam to video, tačno sam video taj ožiljak, ono sam zaboravio da kažem, ovo je moja keva i mlađih dana, dakle ovo je čale, ovo sam ja kad sam bio mali, da. Odlično, Dragane, interesuje me sada, kako si se osjećao kada si saznao da si sin poznatog hollywoodskog glumca, jer ipak svi znamo ko je Jack Nicholson? Pa kako sam se osjećao, mislim, Milorade, kako ti kažem, i on je čovek od krvi i mesa, tako? Ja sam bio presrećan kad sam saznao da mi je u stvari Jackie čale. I šta da kažem, bio sam ushićen kad sam saznao... Da, Dragane, odmah pređemo dalje. Da li si pokušao da stupiš u kontakt sa Jackom? Da li si pokušao da dokažeš očinstvo? Pokušao sam, ja sam došla do njegovog agenta, ja sam zvao telefonom, predstavio se šta sam, 2 puta sam zvao, prvi put se prekinula veza, a drugi put ja ne mogu tačno da se setim, on valjda isključio telefon, ne znam tačno zaista. Odlično, da li imaš možda informacije, da li imaš braću i sestre, odnosno da li Jack Nicholson ima ženu i decu? Pa čitam ovih dana u novinama, pošto je moj čale Jackie Nicholson, jel te, poznata zvezda, on se ženio nekoliko puta, čuo sam da imam braću, sestre, nekoliko braća, nekoliko sestara, sad to ženio, ima neku ovu 25 godina, ovako slatka ženskica jedna. Sada ću ti postavim jedno, mogu da kažem, provokativno pitanje, verovatno interesuje našu publiku. Da možda ne radiš sve ovo zbog para, jer ipak znamo ko je Jack Nicholson. Molim vas, Milorade, u današnje vreme pričati o novcu, to je apstraktno, jel tako? Šta znači novac? I imaš u današnje vreme novca, mislim, ne razumem. Ovako, ja sam pre 3 dana imao u svojim rukama 100.000 maraka. 100.000 maraka? Da. Odlično. Dragane, pošto je sam kraj naše emisije, šta bih hteo da kažeš ovako za kraj, da poželiš nešto, da kažeš našoj publici ovdje u studiju? Šta bih hteo? Pa, ja sam ovako po prirodi veoma skroman čovjek, jel tako? Ja bih hteo da napokon upoznam ovog ćaleta, da dođe ovdje u Jugoslaviju, u Srbiju, da ga zagradim ovako, da mu kažem ko 2 muškarca, da odim u kafanu i da kažem gde si bre ćale, daj da popijemo jednu rakiju, srpsku domaću, jel tako? I eventualno da podigne Kevi taj spomenik koji je 5-6 maraka, ne znam koliko. Naravno, Dragane, poštovani gledalci, Dragane, hvala ti što si otvorio svoj arhiv duše, što si bio moj gost. Poštovani gledalci, ostanite sa nama, vidimo se za 7 dana. Hvala, prijatno.
Madame and monsieur, Meine Damen und meine Herren, poštovani gledaoci, good evening, bonsoir, gute Nacht. dobro veče i dobrodošli na prvi muzički festival Milenijumska sonata. Najpre da se zahvalimo našim sponzorima. Ali pre sponzora, Tamara, moramo reći gledalcima ko je zadužen za tvoj večerašnji izgled. Tako je. Za tvoj izgled zadužen je, ako se ne varam, butik Portabella iz Novog Sada. Moram da ti priznam, Gorane, da ti divno izgledaš večeras. Za tvoj izgled, ako se ne varam, zadužen butik Fratello iz Podgorice. Tako je. A sada da se zahvalimo našim sponzorima. A to su Krušik Valjevo, Zastava Kragujevac. 14. oktobar Kruševac Sloboda Čačak. i Astra Banka. Hvala našim sponzorima. Hvala sponzorima, a sada da ne bismo gubili vreme, da pređemo odmah na ono zbog čega i jesmo ovde, a to je muzika! Tako je. Naša prva večerašnja gošća je jedna sjajna dama. Ona je već dugo na estradi. Ja mislim da nju ne treba posebno predstavljati, jel tako? Nikako! A to je... Nada Obrić! Dobar večer, ja sam toliko lijepa da ne mrem izdržati. Idemo. Bolna ti ležim, već godina ima, živiš u mom srcu, u mojim mislima. Bolna ti ležim, već godina ima, živiš u mom srcu, u mojim mislima. Borim se, borim sa sobom, bolna sam dušo, bolna za tobom. Borim se, borim sa sobom, bolna sam dušo, bolna za tobom. Hvala lijepa. Posle ove divne interpretacije čućemo jednu mladu pevačicu. Ona nam dolazi iz Niša, na estradi je kraće vreme. Boga mi, ja mislim duže. No dobro, ali svejedno je već zvezda, jel tako? Tako je. Maja Nikolić! Iz drugog sveta si došao, u meni želju probudio, zarobio me mrežom od pamuka. U tvome dahu čujem istinu i slutim strast u pogledu, dok me ljubiš usnama pauka. Uzmi me, neka nek se čurema, uzmi me, neka si polude, budi moja prečica do sna. Uzmi me, neka ljudi vide, poljubi me, usne nek mi bride, baš me briga, što će sve da zna. Hvala. Jesi se svidela ova pesma? Naravno. A jel znaš ko je naš sledeći gost? Mislim da znam. Ona također dolazi sa juga. I otpevaće jednu divnu cigansku romansu koja nosi naziv Českandžike. Tako je, što u prevodu znači ljubomora. Zvonko Demirović! O, komšike, kafa keda vena, a dela mudara, na megela ma, olin te dika, ukis kami muter džama later kamera, simaruni, kamela vumata, kesinčike rulema, barimandiljata, simaruni, kamela vumata, kesinčike rulema, barimandiljata, a je! Zaista divna romansa, pravo južno pevačko zagrevanje. Tako je, a sad ćemo uploviti u malo drugačije muzičke vode, jesam Da, prava? naravno, zato što je sledeća pevačica jedna prava devojčica. Rekla bih jedna prava lutka. Hoćeš ti da najaviš kao džentlmen? Pa, mogu bi. To je Baby Doll. Dobro večer. Ode u noći ne zaljubljujem u takve kao što si ti. Stari
uzmi. Tebi stvarno ništa ne treba, osim tebi treba malo šećera. Tebi treba malo šećera. Sve dok jednog jutra sam se setila da tebe više ne mogu voleti ja. I bila s tobom, na neku tvoju reč sam čekala. Da tebe više ne mogu voleti ja. Jer ti si bez srca, to je ono što kuca i što crta se. Bez srca, ono što kaže da kad glava kaže ne u julu pada sneg. Sa tobom hladno je, Poštovani gledalci, sada se vežite jer polećemo. Nastupit će jedna jedinstvena gospođa Ceca Ražnatović. Zagrli me, pođi putem kuda idu kukavice. Pratit će te, smo srce nežno poput lastavice. Voda umire. Kukavica, nisam znala da si takva kukavica. Sa mnom spavaš, druga ti je nesanica. Bojiš se da priznaš to, kukavica. Ti si samo jedna više kukavica. Misliš da sam ona ista devojčica koju laže bilo ko. Naš sljedeći pevač se zahvaljuje danima, zahvaljuje se i noćima, a verovatno zbog tolike popularnosti, gospodin kralj među narodnjacima, Sinan Sakić! Idemo! Hvala ti za dane, hvala ti za noći, hvala za sve. Hvala ti za dane, hvala ti za noći, hvala za sve. Sutra s tobom neću biti, odnosi me život dalje, jer te volim a šta mogu, sudbina me napučale. Sutra s tobom neću biti, odnosi me život dalje, jer te volim a šta mogu, sudbina me napučale. Hvala. A sada jedno pravo osveženje. Njega znamo kao pobjednika mnogih primorskih festivala, Budva, Sunčane skale i tako dalje. Pravi dokaz da kvalitet uvek ispliva. Saša Vasić! Kolijana tvoja kosa, kad se rasipa niz dlan. Prvi dodir usvanuće, crna koprena precan. Kolijana naši dani, u duglanac vezani. Svaki proživljen do kraja, kao da je posljednji. Kolijana, tvoja leđa, kad se izviju svod. Tvoja suknja pripijena, što je skliznula na pod. Dodir kože u tišini, kao mreža pauka, što mi plete zlatne niti oko tvoga kreveta. Hvala. Nju znamo po reklami za pelene Boni Supreme. Ali ne samo to, svakako divan glas, jedna jedinstvena Tanja Banjanin.
Tako mnogo mi smo hteli, ali baš nam ne ide. Imun sad si ti na mene i ništa mi ne pomaže. Da li će nekada biti bolje, vreme će da pokaže. Ja činim sve, ne mrzi me, na čem sam, hoću da znam. Ja činim sve, ne mrzi me, i ne znam da li gubim te. Ono što je Tanja Banjanin za zabavnu muziku, on je sigurno za narodnu. Prvo je zavoleo devojku iz grada. Zatim se naljutio. A sada putem pesme šalje pozdrave svojoj voljenoj. Gospodin Miroslav Ilić. Pričaj mi o njoj, pričaj sve što znaš, reci da je boli sad rastanak naš, ali nemoj lažnu nadu da mi daš. Pričaj mi o njoj, pričaj sve što znaš, reci da je boli sad rastanak naš, ali nemoj lažnu nadu da mi daš. Pozdravi je, pozdravi, volim je ko pren, da mogu poslati joj suze, suze bi joj rekle sve. Pozdravi je, pozdravi, volim je ko pren, da mogu poslati joj suze, suze bi joj rekle sve. Van konkurencije. I to upravo zbog dobrog raspoloženja i pozitivne energije. On obično nastupa na kraju. A to je najvažnije, je li tako? Reći ću samo Era Ojdanić. Imao. Izvinjavam se, mnogo se izvinjavam. Ja sam dete sa sela, idem u školu ovdje u grad. Svi kažu da sam slatka, ali mi se ne sviđa što govorim seljački. Sviđao mi se jedan dečko i poklonila sam mu mobilni telefon. A ocu rekla da sam ga izgubila. Stanković Siniša me nije pitao da pođemo. I ima drugu devojku. I priča po školu da sam seljanka. A koristi moj mobilni telefon. I neće mi vratiti. Ni otac neće mi kupi drugi. Kaže da ne umem da čuvam. Molim te, pomosti mi da vratim svoj telefon. Bedim drugarice da nisam ispala glupa. Mnogo sam očajna. Imam 14 godina i imam gomilu problema.
Društvo me ne prihvata, a oni koji se druže sa mnom, to rade da bih im pomogao sa domaćim zadatkom. Moj najveći problem je vidne prirode to što imam tik, a drugi problem je što počinjem teško da govorim kad se uzbudim ili kad odgovaram pred profesorima ili evo sad pred vama, a na primer kada sam opušten ili kada pevam, posledku ti si navek znala da sam svira nego moja livada, da me može oduvati najblaži nemirac, onda nemam. Šta da radim? Imam 16 godina i problem je što devojke iz mog razreda ne žele da se druže sa mnom. I to zato što sam ja popularna u školi, zato što redovno imam dečka. Moje drugarice nemaju, zato me mrze. I kažu mi da sam ja kriva zato što zavodim sve dečake. A to nije tačno, jer nisam ja kriva što su se svi dečaci zaljubili u mene. Želim da imam dečka. I da imam drugarice. Ovo je naselje užasno, iz kojeg mi je otišao jedino ko nije mogao. 7 godina ovdje nam vade dušu. Od prije godinu dana, od kako je Crveni krst prestao da brine o nama, u svemu oskudjeva. Vode najčešće nemamo, pa je higijena nikakva. Hrane sve manje. Uslovi za život su nepodnošljivi. Kad nas je prije pola godine posjetila Sandra Rašković-Ilić, republički ministar za izbjeglice, rekla je kako su uslovi za život ovdje užasni, da će nas negdje premjestiti. Nažalost, ništa nije učinila za nas. U Hrvatsku ne možemo da se vratimo jer nam je sve porušeno i prijete nam smrću. Ovdje života više nema. Nam jedino preostaje da svi krenemo put Beograda i od nadležnih potražimo neki spas. Ovdje se više živjeti ne može. Ne može. Здравствуйте. Спасибо. Меня зовут Натали. Простите. Нет, Натали. Меня зовут Наташа, а в Турской все зовут Натали. Это мой Саша, моя любовь, мой мужчик. Саша хотел беба. Я сказала: Саша, как беба, парень? Ну, хорошо. Я, как моя подруга Соня, одем в Турской, играю, и это парень беба. Когда я дошла в Турской, они меня продали. Патрон сказал: стриптиз. Ну, хорошо, стриптиз. 15 часов я играю, не могу больше издержать. Тогда меня патрон сказал: Наташа, ты очень плохая. Наташа очень плохая. Второй патрон была женщина. Очень плохая женщина. Взяла меня паспорт, заключала. 1 день. 9, 10, 11 клиентов 1 день. Сам траха, батини, траха, батини, а макарони только. Дома, Наташа, дома.
Един клиент от $5, второй клиент от $5. 4 месеца так и Наташа утекла. Это я сейчас тут, Югославия. Косово. Очень хорошо. Скажите меня, пожалуйста, какой человек тай патрон? Какая душа тай патрон? Сам траха-траха или паре 50-50? Нет. Хорошо. Нет, Саша, нет, парень, нет, Пепа. Ja sam Mateja, imam 25 godina i već 3 godine ja sam ovisnik heroina. Ovakav život, ovo nije ni za koga. Nije ni za životinju. Kako li za čovjeka? Kako, zašto? Nevjerojatno. Svi imate ista pitanja. E pa, drogirati sam se počela davno. Ja sam u 16. godini doznala sve. Ispala sam iz društva jer nisam bila normalna, jer nisam imala normalnu obitelj. Zvali su me Kopile. Kopile, Kopile. Potom sam prestala izraziti sa špadom iz razreda i počela odlaziti u parkove gdje se uvijek nešto događalo. Na 6. Neki su bili siromašni, neki su bili bogati, neki su bili poput mene, s razdorenom obitelji. Svi smo se bojali toga. Ali smo ih na kraju svi probali. Filip! Filip! Filip mi je najbolji prijatelj. On i ja živimo zajedno u nekakvom potkrovlju koje nam je njegov stari našao kao prvu pomoć. Da se ne smrznemo vani na ovoj zimu. Jer sam ja napustila svoju kuću. O Bože. Ali što ću ja tim divnim ljudima? Ja sam im uvijek donosila samo nevolje. Ja sam ranije bila u bolnici, ali sam pobjegla. To posljednji put kad sam bila i kad sam pobjegla, ja sam srala Filipa. Kažem, Bog stari kaj ima. Šnikaj. Bio sam liječniku i rekao mi je da sam HIV pozitivan. Ja to ne želim!
je narečen. Čale mi u redu. Nisam ga ja pokrala. Mogu bre ja ovako sam. Radimo ovdje u ovoj kafani. Dobro. Samo da ne viraju i seljaci, bre, ovaj pjandure. Šta hoćeš? Čekaj! Dva puta sam im se javila do sada. Samo da kažem da sam dobra. Ali ne pričamo dakle za ovo. Ne mogu prijaviti. Bez njih. Htjela bi da odem da vidim sestru. Sestrić. Znala sam tetka pre 10 dana. Čara neće da me čuje. Žavala sam bre da pričam s njim, ali ne vredi. Kako da mu priđem? Nekako... Nije mi se činilo. Da radim nešto. Što će odlučiti? Učito ne može. Bežim preko granice. Pa šta? Ako i ovako mogu preći... S ove strane isto tako mogu pregaziti i s one. Nisam razmišljao o tome da li će se vratiti. Bio sam i suviše očajan da bih u tom trenutku za to mogao da budem sposoban. Negde u meni je čučala nada u takvu mogućnost. Nisam razmišljao, ali negde u meni je postojala vera u to da jedan takav čin, kao što je ovaj odlazak, mora da ima i svoj drugi, završni deo. A on naravno može da bude samo povratak. Povratak. Imao sam utisak da svi ljudi na svetu moraju to da razumeju. Ljudi, ja sam očajan. Ja sam zbog nekih stvari kriv, to je sigurno i hoću i da platim za to. Ali ja vama ne mogu da kažem da se kajem što sam ubio Paša. Nije on vredan ničeg kajem. Ne mogu ja to. Ne tražite to od mene, ja bežim zato što ne znam šta bih učinio pametnije. To sigurno i nije pametno. Ali ne tražite vi od mene da sada budem pametan. Nisam sposoban za to.
Uhvatite me, zadržite me, ja ću vam biti zahvalan, ali ne očekujte da ću vam sam doći i da ću još reći da se kajem. Možeš sada da spavaš. Tako si ružan i mali ko kiča. Zašto si me tukla? Zato što sam ti sluga u kući. Što više radim i gore živim od svih nadničara. Koliko sam hlebova namesila i ljudi nahranila. Oči i ruke izgorela sam na ognjištu. Sad mi traje samo između drugih i poslednjih 5 godina. Svinje ti hrani. Stoku nadgledam. Pomažem u trgovini. Kopam s nadničarima. U šta su istekle moje mlade godine? Ti si mi snagu prosuo ni u šta. Ja sam ih godinu dana proživjela kao žena. Celog veka ti psino skitaš sa po vašarima i čaršijama. Po belom svetu dan i noći ostavljaš. Sigurno si trpeo sa mojom snagom, mislio na mene. Sam se ja u ovom grobu po pas dugu noć prevrla. Kod crna žaravica. Ti si se valjao po tuđim posteljima. Ti tako sitan i grdi. Mogao si sa lepoticama da spavaš. A ja te čekam. Od
10-ak večeri zabadava sam oblačena čistu košulju. Tebe nema. Za tebe se spremam. Dođeš da se udaraš na mehančine, obori i konji. Si bar tad mogao želju da mi odmoriš. Smala sam ti najluđe. Evo na sebe kao dete što se penje na konju. Uštineš, ujedeš kao malo kuće. Samo me naljubiš i ostaneš. Na sebe biješ i tučeš. Ni kriv, ni dužan, a? Kud mi to kaza baš sad pobogu, čoveče? Da si rekao da si kriv, još sam mogla da te pustim. Jer krivih ovdje ima mnogo. Svi su krivi. Ali baš nam jedan ne bi. I zato te ne mogu pustiti. Da nisi sam rekao, još bi nešto i moglo biti. Ovako, sada valja da sediš ovde. Dok ne pronađem negde nekog nevinog. Takvog, da. Kao što si ti, da te smeni. Sad sedi. Neka mi samo niko ne kaže za nekog nevin. Samo to ne. Jer ovde nema nevinih. Niko. Ovde nije slučajno. Je li prešao pragove Avlije? Nije on nevin. Skrivio je nešto. Pa, makar to bilo u snu. Ako ništa drugo, majka mu je dok ga je nosila pomislila nešto rđavo. Svaki. A? Svaki da Bog me kaže da nije kriv. Ali za toliko godina koliko sam ovdje, ja još nisam našao da je neko bez razloga, bez neke krivice dovede. Ko ovdje dođe, da je kriv. I bi se makar očešao krivca.
Pustio sam ih dosta. I po naredbi na svoju odgovornost. Da. Ali kriv je bio svaki. Svaki. Ovde. Nevinog čoveka. Ne. Ali ima ih na hiljade krivih koji nisu ovde. Koji nikada neće ni doći. Kad bi svi krivi dospjeli ovamo, ova bi avlija morala biti od mora do mora. I ljude zna, krivi su svi, a nije svakom pisano da ovde hleb jede. Mala sam s prvog muža. U Višnjevcu tu blizu okna smo živeli. Moj muž je u babinu glavu u jamu nadeo. Dobrijule se zvao. Kad mi ono muškarče nastrali, mislila sam da će Dobrijule odmah da me tebe. I majku sam još bili pođali. I on me bogati ne mrli. Savez ga dobro blizla. Promeni se prema meni čak bolje postavio. Posle godinu dana, od prilike, rodi nam se naša mlada. A nam u 5. godinu, taman kad se rad završi, i on se s fronta vrte, primi. O, moj jadno Milano. Tu bilo ga ko mala slikica, pa im taj slikar onda mi se uveličava.
mnogo bistro dete bila moja Milana. Sam tako pametna, mala, ko zna dobro bi bila. Sve razumela. Znala jadno da će da umre. Sve znala. Ništa nisi mogla da kažeš. Milana, ćero, šta te ćero boli? Jao, mamo, slatka mamo. Vili mene moje jadno dete. Sve me slatka mamo boli, ne mogu više da trpim. A najviše me kaže. Šetam ja s njom na ruke, danju noću kako šetam. Ništa na sebi više ne sjećam. A ona me dalje pita. Mamo, kaže, pa ja kad umrem, pa tamo ti pođem, jel hoćeš i ti sa mnom da ideš? Ja s tebe idem, ništa ne može da se sekiraš. Nigde ja tebe neću postaviti. Nemoj, kaže mamo. I tamo da me ti nosiš, ja volim kad me ti nosiš. Pogledaju od meni. Da sam ja u grob mesto ne mogla da legam. Kad je taj noć ispustila dušu, može vam prostila krunu. Smilovao se Bog i na njegove i na moje muke. Dan ga više nisam čekala. Sam da više onako ne pati polaka i umrela. Smrt je voljen onaki život. Nije. Ajde. Ajde. Tako sam ti ja oba moja deteta izgubila. I tako sad, evo, sedim u ovu moju pustinu s ove moje mačke. Gledam preko plota. Vaše strepnje vi kontaktirate moje sažaljenje. One mi dokazuju da sam namoćna od vas. A vi biste htjeli mene da učite ipak.
Zar je moguće da ne vidite koliko ste daleko iza nje? Samo zato što ne možete da ispunite moje prohteve, vi ih proglašavate za nemoguće. Vi ste slabi, Nikole. Slabi. I zbog te jadne bogomolke odlazite u crkvu. Ali ako i pobedite ljubav prema Bogu, vi nikad nećete savladati strah od toga. Šta ste to vi uradili što ja nisam promašila 1000 puta? Vi ste zaveli, čak i upropastili mnogo žena. Ali, kakve ste teškoće imali da savladate? Kakve prepreke da otklonite? Ha? Svoje strepnje i svoje strahovanja zadržite za one žene koje nazivate osjećajnim. A šta ja imam s njima? Ja sam, ušavši u društvo jako mlada, morala da sedim i da ćutim. I dok ste vi mislili da sam ja zbunjena, rasejana, da ne znam što mi se događa, ja sam vas, dragi moj Vikonte, koristila. Uzimala sam od vas tačno ono što mi je nedostajalo. A zatim sam počela da najpre zatim te Ako se duhu pisca doda dar glumca, uspjeh je neizostavan. Moja prva briga bila je da steknem glas neosvojive žene. Osjećajne, ali nezgodne žene. Da bih u tome uspjela, ja sam se trudila da u društvu primam udvaranja samo onih muškaraca koji se meni nisu. Nimalo da. Njih sam iskoristila da steknem glas. Žene koje se ne da. Dok sam se ja negdje u tajnosti bez straha davala voljenim ljubavima. Nikad potpuno, razumije se. Jer raspusna mogu biti samo sa onim muškarcima kojima sam brzo da napustim. Da ih uzmem, iskoristim i bacim.
Vi znate koji nas zajednički interesi vežu i koji vas zavetuju na večni život. Dakle, da li ćete ispuniti? Nema mog braka sa Hasanom. Postoji. Izbrisan. Ni onih 7 godina ne postoji. Moje dete ne postoji. Ja budala. Pati mi plače. A ti uredio da ne postoji. Kad sam ja ga kažeš potpisao. Sad je sve u redu. Možemo da pevamo. Imamo Ilmi Haber. Šta ću s njim? Kaži mi taj Ilmi Haber. Može li on na ranu da se privije? Mogu li taj Ilmi Haber da podojim? Meni dete od sise otržu, znaš li to, moj brate? Moj Pitoroviću. Snaga mi noću suzav dete, a ti bi danas da me udareš, ma kad pre! Te mudrosti vam nema ni u ludilu. Kad sve to može, što ne bi moglo i sunce u džezu? Vidiš li, Efendija? Ni moja ludilo nije najveća. Izgubila dete, pa izgubila pamet. A zašto su oni pamet izgubili? Šta sam ja njima? Đule kojim jedan od drugog pucaju. I to. Sina sam ja. Staviš me ovdje. Staviš ovdje. Premestiš. Uzmeš, ostaviš. Započneš, pa oparaš, pa prepočneš. Hoćemo li od tebe testi u ilovaču, ili ćemo času u ilovačom, ili saksiju, ili okarinu, ili lanac? Ilovačuma nema jezika.
nam kaže da ga 2 godine dojim. Da 2 godine ima još više od godina. Biće u redu. Čuješ li šta mi kažu? Biće u redu. Kučka je rodila, pa ne bi bez majčinog mleka ostalo. Da se nemoći svoje stidi. Dete ne smije da pogleda stidi. Sad ti majka. Živi. Ali vidiš ti kakav je Novak za mene? Trpim. Trpim. Trpim kad sam kriva. Trpim i kad nisam kriva. Vi njega naljutite. Pa on vama ne može ništa. Pa mi dođe ovamo i sve to iskali na meni. Kako bi ti to? A žene kažu ljubav. Ali ja ne znam šta je to. Pa ovoliku sam decu izrodila. Kaka moja ljubav, kad je on mene 3. dan kad sam došla za njega udario. Sad sam već postarela. A bila sam i ja mlada. A onda je da je potuđija žena. Luto me boli. A ne smem da se požalim. Sama legnem. Sama se probudim. U tuđega čoveka ne smem da pogledam. Ma nije mi se ni gledalo. Ali tako bi mi bilo i da jesu. U mene su mnogi gledali. A ja, što od stida, što od Novaka, okrećem im glavu. Mene može biti neko i voleo, njega nikad ni jedan. Sad on to vidi i žao mu. Žene hoće nežnost, a on to ne ume. Neka ga, neka. Sad njega boli. Deca.
dnevnik po školi. Mesec dana ne pišu. Ne znam kako su. Boli me. Znam šta sam muke videla oko njih. A može bi da me sutra ne vidi ni jedan. Oni sutra kad završe škole, poženit će se i podavat će se, pa njine žene gospođe, a njini muževi gospoda. Baš će da me vide. Ej, drugi je to svet. I vuče na drugu stranu. Pa je te, Mijat i Ognjen su naši, pa ni dolaze, ni pišu. Pa Vučko može svaki čas da umre. A želi da i vidi. Ej, krv. Koliko vuče, toliko i razdvaja. Nego ćuti ti i gledaj u ovoga tvoga čoveka. Pa gledam ove naše pse. Pa me strah. Sagore mi gleda. Dobre.